Sutra se igraju sve utakmice osmine finala Kupa Srbije u fudbalu. Igrači Spartaka posle poraza od Partizana nadaju se boljem ishodu u sutrašnjoj utakmici protiv sastave Bežanije. Utakmica se igra na gradskom stadionu od 13 časova, a ulaz je slobodan. Klub i dalje ima, iako je situacija takva kakva jeste, ima ambiciju u kupu. Mi smo izašli čak i dosta u jakom sastavu protiv Zemuna u Beogradu da bi se vratili na kolosek i pobedili. Mislim, šef će izabrati ko će igrati, ali klub, znači to je prosto javnost da zna, klub ima ambiciju u kupu da gura što dalje moguće. Možda će nam mali problem predstavljati to što igramo u tri dana, znači te dve utakmice, ali imamo dovoljan fond igrača da možda i za mene neke koji su igrali, vidjet ćemo. Ja sam optimista i verujem da ćemo proći u narednu rundu.